Io mi dali ne kutugu no se vjerujem u nas. Ja vjerujem u nas. Hej ti! Reci ko smo mi sada. Recimo se ko što tada. Nasinje kajanju. Hej ti! Mi z lice pada. Jedi ne sme da strada. U mračnome svetu gde si lažu. I si ti lažeš, i ti lažeš, i ti lažeš, i ti lažeš, i ti lažeš. Kaži da lažeš, kaži. E si lago ženu, da si jebo drugu. Kaži da lažeš. Jebi ga, varo si ti nju i ona je tebe varala. Samo nešto da kaže, kao se poštena, poštena. Mrš bre u pičku, mater, poštena. Si se jebu, jebu, jebu. Jebaški život! Ako ti ne jebeš njih, oni će tebe! Jebala te Severina! Forever djavo Severina! Pozdrav, pozdrav, kaži nešto za to! Pozdrav, brate Kale! Pozdrav, brane! Pozdrav za sile dobra, ali sile zla! Što je brat od Tome Zakovića, rekao je ružne stvari, kaže da mu se sviđa miris iz kupatila, iz WC-a. Kako je odvratan, znači nešto mu nije dobro. Kaže da mu se diže ona stvar na ono, na onaj miris iz, ona govna iz WC-a. Koji to demon jebote, kako može da mu govna lepo mirišu, nije mu dobro nešto. Onaj Novica Zaković, nije mu dobro. On izjavio odvratnu stvar. Brane! Ua, Novica Zaković! Demon, demon! On voli govna! A ja ne volim govna. Kaži nešto za onako. Nemam šta da kažem. Znači, ostala si bez teksta. Brane, brane! Ja sam pun informacija, brane! E, ovaj život je... ovaj sranje kroz granje. Jebi ga, život je suv. Ali vi, omladina, vi dajete novu energiju ovoj Srbiji koja je... Mi smo u stvari energija. Vi ste energija? Da. Ali su svi nešto... Ništa, brale. Svi ćute, brale. I volim što sam s vama, brale, dok nas ne popije tamo, brale. Jebeš tamo, brale. Jedi sarmu. Jedi buraniju, brale! Živa burek! Ne. Burek! To je to, a? Pozdrav! Pozdrav!